Veliki pozdrav, ja sam Uroš Jovčić i želim sa vama da podelim nešto. Cistična fibroza je jako retka bolest, neizlečiva, progresivna, nasledna, ali ne zarazna. Osobe koje boluju od ove bolesti, njihov životni vek u Srbiji prosečno iznosi 25 godina. Takođe, mnogi od njih izgube životnu bitku ne dočekavši punoletstvo. Međutim, to ne mora da bude tako. Postoji jedan lek koji se zove Trikafta, koji može da im produži život, da im učini život kvalitetnijim, da normalno idu u školu, da prosto budu društveno korisni. Taj lek trenutno nije dostupan, tako da mi molimo i apelujemo na institucije da obezbede i omoguće lek Trikaftu za sve obolele od cistične fibroze. Želimo da apelujemo da se širi dalje, prosto naša podrška je njima jako potrebna i želimo Trikaftu za CF heroje.